Peta sezona šoa nikad nije kasno samo što se završila, a nova već kreće. Naša ekipa bila je na snimanju novih epizoda, gde je euforija od finala i dalje nejenjava. Ko ima, moram da priznam, malo treme. Nekako novi kandidati, ili pogotovo ovog puta nismo imali pauzu između finala, obično letimo neku pauzu. Iako nisu imali vremena da odmore, Žika Jakšić ne krije da je odlično raspoložen. Iskreno da bude vreme, meni snimanje dođe kao dan razvode. Znači, ja na snimanje dolazim sa nekom lepom energijom i dođem u stvari da se igram. Nedavno se uselio u novu kuću. Vino njegovog sina i dalje osvaja nagrade. A evo šta se još dešava u njegovom životu. Tiče ljubavi, ima li nešto novo? Ima ga, ja sam uvijek zaljubim. Uvijek ja sam zaljubim i to multi, kako se to zove, ja sam zaljubljen svaki dan. Mare kaže da je euforičan u oči početka nove sezone, za koju garantuje da će biti najgledanija. U principu se ja uvek pomalo mešam, da kažem, u sam casting, interesuje me prosto. I evo, moram da konstatujem još jedan put da smo zaista kao region neprosječan izvor talenata, tako će biti i ove godine. Zaista se radujem da ćemo imati jako kvalitetnu sezonu. Upoznali smo ga pod nadimkom PDŽ, što zapravo znači prvi do Žike. A producent emisija otkriva koja je zapravo tajna neverovatnog uspeha takmičenja veterana. Ovo je jedan slobodno mogu da kažem, najvoljeniji muzički show program na Balkanu, a mislim da je trenutno i jedina emisija koja radi sa živim orkestrom u Evropi. S obzirom da je on taj koji snima profile takmičara i prvi se susreće sa njihovim emotivnim životnim pričama, zanimalo nas je kako izgleda jedan casting za veterane. Ima tu i plača, i smeha. Ljudi kada sednu u onu crvenu stolicu, oni preispituju sebe i svoj život. Da li se tebi nekad desilo da kada ih propituješ, da ti bude teško pa čak i da pustiš suzu? Meni je teško sad dok pričam sa tobom kad se sednu. Majke mi moje. Znači, ima, da. Odgovor je da. Da. Za novu sezonu tvrdi da će biti sigurno još gledanija. Tada kažem, najbolje je da se vidi. Mislim, sve ovo što bi vam ja rekao, to je subjektivno. Biće tu zanimljivih priča. A nama ostaje da sačekamo nedelju kada počinje novi serijal.